Hej ljudi, evo nas na danu 4. Sada se nalazimo u jednom coworkingu ovde, znači malo niže na Manhattanu, blizu Brooklyn Bridge-a i današnja tema radionice je Value Proposition Canvas. Znači, prvo smo, znači kad smo došli ujutru, dobili smo od Filipa, znači, predstavu šta je to, znači, Value Proposition Canvas i prva vežba koju smo radili jeste da odradimo taj value proposition, da prođemo kroz različite segmente te vežbe, tog kanvasa za neku firmu koju znamo. Naprimjer, mi smo dobili da radimo za Uber, dok su neki dobili da rade za Apple, za Airbnb i za Adidas, ja mislim. Tako da, znači to je bila prva vežba i onda kada smo to prošli, onda smo delili iskustva jedni sa drugima. Onda smo, znači, nastavili dalje, pokazao nam je Strategizer, pokazao nam je i Business Canvas, znači koji je kao nadogradnja tog Value Proposition Canvasa i onda smo u suštini na kraju vežbali pitcheve naše. Opet je bio 1 minute pitch, nastavili smo u suštini da pitchamo i da nadograđujemo onu ideju i na osnovu feedbacka koji smo prvi dobili i zadatak je bio da uključimo jasan ask na kraju, znači šta je to jasno što ćemo tražiti od publike i od mentora dok smo ovde i kada odemo na Buffalo i takođe smo trebali da uključimo naš customer discovery, znači kako i u suštini kako se to nadovezuje na ovaj value proposition koji smo do sada radili i koji smo radili za te neke druge firme, sada da ga uradimo za nas i da ga inkorporiramo u pitch. Znači, šta su to neke stvari koje smo čuli tokom intervjua, koje smo radili u ovom prep programu dok smo još bili u Srbiji? Šta su to, znači, neke glavne odrednice koje smo čuli od naših potencijalnih korisnika? Šta je to, znači, šta su te neki glavni pain pointi koje one žele da reše? Šta su neki pain relieferi, odnosno čime se mi tu bavimo i kako možemo da im rešimo taj problem i šta su neki kao gains, odnosno neke dobre strane koje one mogu da dobiju od našeg rešenja i sad kako to možemo da ispričamo za 1 minut. Znači, dosta je bilo intenzivno. Opet, imali smo pauzu za ručak, sada ćemo ići na večeru, na prvi naš networking event ovde i neki tip, znači tu smo uspeli danas da se povežemo ovde s ljudima iz ovog coworkinga, znači, evo, prilike da vidite, mislim, super izgleda, iskreno, znači nije WeWork, nije kao prošli put, druge lokacije, ali smo bukvalno bili u kuhinji, pili kafu i svi pričali i prišao nam jedan čovjek kao, hey guys, what are you doing? I mi kao, pa mi smo Bold Fellows i razvijamo svako našu startup ideju i učimo u suštini kako da izađemo na tržište, kako da validiramo našu ideju i tako dalje. I on je bio kao fenomenalno, ja sam business consultant i VC, znači bavi se kao investicijom u startupe u ranom razvoju i omogućava im da izađu na tržišta US-a ako su za to zainteresovani. Kao dominantno je specijalizovan za startup iz Evrope koji žele da izađu i na US tržište. I mi smo bili kao, wow, fenomenalno, kao koja industriji se baviš. I ispalo je da se bavi kao construction i energy. I onda smo pričali s Tamarom i onda se s Tamarom povezao na LinkedInu i ispalo je da su dobar fit, tako da možda uspiju da nastave neku konverzaciju na tu temu sa Tamarom za Solarize. Tako da je to ispalo fenomenalno. Tako da neki savjet, znači bukvalno na svim ovim eventovima, na svim ovim mestima gde ćete biti kroz Bold program, bukvalno speak English, kao što sam rekao u prvom videu, i možda ćete stvarno naleteti na nekog potencijalnog investitora ili partnera koji vam može pomoći. To je to za sada i snimat ću malo na večeri, snimat ću posle, znači šta je bilo na tom prvom networking eventu koji ćemo imati, ali to je pregled u suštini ovog dana koji smo danas imali Margolit coworkingu. Tako da, za sad toliko. Hej ljudi, evo završili smo večeru sa Filipom i Bojanom, vodili su nas na takose, bili su fini, tako da ko voli meksičku hranu, imaće i to priliku da proba. U suštini par njih je otišlo dalje u grad, par nas se vraća evo ka YMCA-u, verovatno ćemo sad ići na noćno trčanje, koja je jedna ideja. I
I to je to manje više za danas. Bile su dobre sesije. Sutra idemo u Buffalo, tako da se ujutro nalazimo kod voza za Buffalo. Put je otprilike 6 sati vozom, tako da će to biti zanimljivo, ali trebalo bi da idemo i onako kroz planine. I koliko smo čuli, u Buffalo pada sneg. Jej. Tako da, eto, nadamo se neće biti prehladno. Nadamo se da ćemo moći da to iskoristimo najbolje, tako da ništa ljudi, vidimo se sutra. Ćao se.